Dobroveče, dragi gledoci, narode Srbije, svi Srbi, a gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje, pomoz Bog. S nama je Zlatko Kukanović, jedan od osnivača udruženja Ne damo Jadar. Pomoz Bog, gospodine Kukanović. Pomoz Bog Dejane i vama i vašim pratiocima i hteo bih da iskoristim priliku da sutra pozovem sve građane Srbije u 17 časova na protest u Loznicu ispred Skupštine grada Loznice. Sad u 17 časova, zašto tada i baš tada u 17, zašto nije ranije A i mi smo pomerili u 17 časova zbog puno ljudi koji su na poslu, koji rade do 3-4 sata popodne, a bila je u najavi da treba da se održi sednica u četvrtak Skupštine grada Loznice, na kojoj bi trebao da se bude dopuna dnevnog reda sa prostornim planom područja posebne namene projekta Jadar. Očigledno se vlast zabrinula i nisu zakazali tu sednicu, ali oni imaju problem. 23. oktobra im ističe 90 dana od zadnje sednice i u tom roku treba da zakažu. Inače, ako ne zakažu, onda dolaze u situaciju da more da idu u prinudnu upravu ili da raspišu nove izbore. I u svakom slučaju, mi ćemo u subotu najaviti lokaciju blokade u Loznici i pratit ćemo do 23. svaki dan da li će se ta sednica održati i bit ćemo prisutni tu. Kad ste rekli blokade, da li će blokade biti širom Srbije ili do 23. samo ćete na Jadar da okružite? Pitam vas zato što Pa, mnogi zovu i Srbiju. bilo je još nekih najava, ali nije još potvrđeno. Večeras imaju sastanci, zoomovi sa ostalim organizacijama, pa ćemo do sutra popodne znati gde će biti još koja lokacija. E sad, zanima me kako je situacija na terenu posle ove skupštine gde je vlast odbila, da li je Rio Tinto nešto promenio u svojoj aktivnosti, da li su agresivniji? Pa ništa, ono klasično njihovi on obezbeđenje obilaze one objekte koje su oni otkupili, to je to, nikakvih drugih dešavanja, nema vidnih i primetnih useva. Dobro. Hvala vam, Zlatko, što ste dali izlog Hvala, hvala, Srbin hvala i Info vama. i pozivamo onda i druge ljude koji su željni da dođu, a Srbin Info će se potruditi da bude na licu mesta tamo gde i srpski narod. Kao i uvek, kao i uvek. Kao... Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.